Reci mi kako se zoveš i koliko godina? Ja se zovem Jovana Panić, imam 9 godina. U koju školu ideš? Idem u školu 8. septembar. Da li se prvi put sada susrećeš sa plesom ili... Da. Zašto si odlučila da baš pohađaš školu plesa na božićnoj školi? Pa zato što ja obožavam da plešem i htjela sam da naučim i bolje. A da li misliš da ćeš da nastaviš da se baviš plesom po školi? Da, imam 10 godina. U koju školu ideš? 8. septembar. I ti si iz 8. septembra. Jeste vi drugarice? Jeste se dogovarale da dođete ovde na školu? Pa, imam jednu drugaricu koja već duže ovde trenira. Mm-hmm. I zato si ti došla ovde da vidiš kako je. Da li ti se sviđa evo posle prvog treninga? Pa, sviđa mi se. Lepo je društvo, igram uz lepu muziku. Mislim da ću nastaviti. Koji imaš godina? Ana, imam 10 godina. Da li prvi put dolaziš na ples ili se time već baviš neko vreme? Bavim se već neko vreme. A šta te je privuklo da se baviš plesom? Pa, privuklo me je emocija, radost. Da. Uz kakvu muziku najviše voliš da plešeš? Uz polnu za balet. Sara Milić i imam 7 godina. Prvi razred? Da, je tako? Prvi razred. Da sad si prvi put na božićnoj školi? Ne, bilo sam. Bila si je ranije, dobro. Da. Zašto si se odlučila da dođeš ovde da naučiš da plešeš? Pa zato što volim ples i... Voliš da igraš? Da, i neke moje drugarice su ovde bile. Pa si čula od njih da je lepo ovde plesati?